Ministarstva finansija i gospodin dr. Dragan Kostić, predsjednik grupacije Slobodnih zona i carinskih skladišta. Sada molim gospodina Kostića da vam slovi. Dobar dan svima. Povod za današnju konferenciju, u stvari povoda su dva. Povod je to što je naša carinska skladišta časopis objavio i izdao svoj novi list u kome je objavio anketiranje slobodnih zona u svetu i mi smo ponosni da je slobodna zona pilot među 50 najboljih zona na svetu. A drugo je što smo odavno želeli da ukažemo na mogućnosti koje imaju slobodne zone i rezultate u Srbiji koje su postigli. S nama su danas upravo za slobodne zone Ministarstva financija, Milan Ristić sa svojim saradnicima i vlasnici, glavni akcionari slobodne zone Pirot, predstavnici TIGA i opštine Pirot, predsednik opštine Vladan Vasić i Nebojša Đelević, generalni direktor TIGA. Tako da, ja sam pripremio jednu prezentaciju, ako bismo je pogledali zajedno, a posle toga bih mogao odgovarati na pitanje ukoliko tako mislite. Neće to biti mnogo dugo, 7 minuta, puno slika. Slažno. Hoćeš ti, Milan, nešto da kažeš ili da postavimo sve? Postavimo. Objavljeno u Hrštovni period. Prvo da čestitim na ovom uspehu. Da li ste imali prepreka? Ovdje je obično povika na lokalne samouprave, te mnogo prošle, te nisu aktivne. Očigledno to u Pirotu nije slučaj.